Ćao svima, hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Ja hoću lubenicu. Ozbiljno? Pa to je lako. Dobro, izvoli. Eto ti tvoja lubenica. Završio sam, sad se mogu odmoriti. Ja sam našao savršene lubenice. Bako, pogledaj kako profesionalno žongliram. O, da, to je stvarno sjajno. Dajte mi jednu lubenicu. Hvala. Hajde da je isečemo. Odseći ću gornji deo, a zatim ću izvaditi mikser. A sada mešam sve. Treba umutiti pulpu lubenice. Da, tako je. Strašno. Dobro, a šta ja da radim sa ovom lubenicom? Smislio sam. Sad ću napraviti testo. Odlično. Sada sipam sve u kalupe i uzimam najbolje boje. Eto ih. One su od Skittles bombona. Tako su ukusne. O, da. Obožavam ih. Dakle, dodat ću ih u svaki kalup. Koristit ću sve boje duge. Odlično. A sada mešam sve. Gledajte, testo postaje šareno. Nevjerovatno. Sada stavljam testo u rernu da se peče. Da, tako je. I ostavit ću na par minuta. A dok čekam, malo ću vežbati. O, šefe, kakvi mišići. Dobro, ja sam smislila da napravim žele direktno u lubenici. A sipat ću unutra želatin. Da, a sada treba da prelim lubenicu medom. Treba mi što više meda. Odlično. A sada, dakle ovde pčela. Odlazi, skloni se. Marš odavde. Dakle, ova pčela. Ups, Kventine, izvini, dragi, baka nije htjela. Sa mnom je sve u redu, ali mi se malo vrti u glavi. Okej, sad mi je bolje. To je zabavno. Dakle, gde sam stao? Tačno. Sastavio sam tortu. Odseći ću višak. A sada prekrivam tortu kremom. Treba razmazati sve lopaticom. Eto je. Savršeno, ja sam pravi majstor. A sada uzimam paletu sa bojama. Obojit ću tortu kao lubenicu. To je vrlo lako. Ja sam ne samo profesionalni šef, već i umetnik. Da, super mi ide. Još malo. To je to. Wow, kako ti lepo ispalo, šefe. I moje žele je već gotovo. Da vidimo kako je ispalo. Divno. Sad ću iseći žele na komade. Tako se zabavno tresu ove kriške. To je to. Šta? Da li ste već završili? Odlično vam je ispalo. A šta ja da smislim? Fantatačno. Uzimam flašu i stavljam je u lubenicu. Sipam sav sok u lubenicu. Da, super sam smislio. Liv, probaj. Wow, kako je super. Odakle da počnem? Htjela bih da probam ovu žele lubenicu. O, da, tako je ukusna. Baš mi se sviđa. Ekstra. A šta dalje imamo? Htjela bih da probam ovu lubenicu sa fantom. Sklanjam flašu, a sada sečem lubenicu. Oho, ljubičasta je unutra. Treba brzo probati. Uzimam kašiku. Da, lubenica sa ukusom fante, to je super. A šta je ovde? Sad ću odseći komad. Pa to je torta.
šarene unutra. To je sjajno. Odmah ću da probam. O da, obožavam torte. To je jako ukusno. Šef je pobedio 100%. Ovo je fenomenalno. Da, prva pobjeda je moja. Hvala, Liv. A sada hajde da mi napravite... Da, Oreo, jel može? Naravno, znam šta da radim. Imam ceo kofer čokolade. Otvaram. O da, kakva lepota. Uzimam čokoladu i lomim je na kockice. Ovo će biti savršeno. Treba napuniti svu ovu posudu. Još malo. To je to. A sada treba mi vatra. Istopit ću čokoladu. Treba da postane potpuno tečna. O, da. To je divno. Završio sam. Kako vruće! Ali moram izdržati. Moram sve preliti u kalup. Još malo. Gotovo. Moje jadne ruke, kako boli. Jao, šefe, ti si kao obično. A ja sam već napravila testo. A sad ću da dodam kakao prah. Hoću da mi testo bude čokoladno. O, da, lepota. A sada formiram kuglice od testa i stavljam ih u aparat za vafle. I čekam da se vafle ispeku. Sad čekat ću par minuta i... gotovo. Lepota. Kventine, kako ti se sviđa, jeli? Zašto izmišljati nešto? Ja imam Oreo. Eto ga. I ne treba ništa da se sprema. Daću Liv ceo tanjir sa Oreo kolačima. Iskreno i ja ih obožavam. Voleo bih da pojedem barem jedan komadić. Ne mogu da odolim. Moram da probam jedan keksić. Obožavam da ližem ovaj fil. Da. Ne mogu da se zaustavim, to je prelepo. Jao, fantastično. O, šta radi? Pa dobro, to nije moja stvar. Ja imam ideju. Uzela sam teglicu sa kikiriki puterom. Koristit ću ga kao fil za vafle. A Liv će se sigurno dopasti to. Ne, moj recept je bolji. Vadim iz kalupa čokoladne kore. Napravio sam nekoliko odjednom. Ovo će biti ogromni Oreo kolači od čokolade. Ostalo je to sve ukrasiti čokoladnim detaljima. Pogledajte, ovo baš liči na pravi Oreo. O, Kventine, šta si uradio? Šta? O ne, polizao sam sav fil sa Oreo. To je strašno. Šta raditi? Znam. Imam pastu Huba Buba. Tako ukusna. Od nje mogu da napravim balončiće. Gledajte. Cool. Dakle, stavit ću ovu žvaku umjesto belog fila. Eto, gotovo. Liv, probaj. Prijatno. Wow, ceo tanjir keksića. Ovdje je ogroman keks. Hoću da ga probam što pre. Baš je težak, ali moram da zagrizem. Hajde. To nije lako. Ne mogu. Čokolada je previše tvrda. Idemo dalje. A ovaj kolač izgleda mekano. O, da, to je jako ukusno. Ja volim kikiriki puter. Super. O, šta je ovdje? Zanimljivo. Sad ću probati. O, kako se razvlači fil. Baš mi se sviđa. Cool. O, ješću još malo. Ekstra. A sad ću naduvati balon. Da, to je zabavno. A znam, baka i Kventin su najbolji. Da, bako, pobjeda je naša.
O, tako sam srećna zbog nas. Dakle, drugari, jede mi se nešto čokoladno. Aha. O, da. Hajde da počnemo. Prvo treba otopiti čokoladu u rerni. To nije teško. Samo treba malo sačekati. Gotovo. Sada uzimam kalupe u obliku medvedića i sad ću ih napuniti mojom vrućom čokoladom. Napravit ću slatke čokoladne medvediće. To će biti predobro. Napunila sam prvi kalup. Ostalo uraditi isto sa drugim. Da, tako je. Sada treba malo razmazati čokoladu. Da, super. Čokolada se već stegnula. Uzimam jedan deo mog medvedića, a zatim sipam unutra ukusne bombone M&M's. Sada zatvaram i moj nevjerovatan medved je gotov. Pogledajte, zar to nije super? O, jeste. Jao, lako, šta je to? O, to je moja papričica. A sad ću je iseći i umočiti u čokoladu. Eto. Svaka mi čast. Sada stavljam čokoladne papričice na dasku. I gledajte šta još imam. Napunit ću paprike različitim slatkišima. Sipat ću cornflakes, marshmallow i žele bombone. A zatim zatvaram sve. Super! Jennifer, a šta ti radiš? Jo, točno. Sad ću napraviti nešto zanimljivo. Stavit ću pauzu. O, riba! Točno. Stavit ću tablet u kesu. Tako je. Odlično. A zatvaram čokoladicu. A sada treba uzeti fen i uključiti ga. Jel shvatate šta želim da uradim? Da. Istopila sam čokoladu, a sad ću je sipati u obliku ribe. Super! A zatim ću dodati slatke šarene konfete. Eto, dižem ribu. Jao, to je suvišno, moram prosuti. Dakle, hajde da plivamo. Uspela sam. To je to. Probat ću prvo ovu ribu. Izgleda zanimljivo. Hajde, plivaj kod mene usta. Pa, ništa posebno. Samo obična čokolada sa konfetama. O, a šta je ovo? Liči na papriku. Dobro, sad ću probati. Jao, fuj, pa to uopšte nije ukusno. Paprika se ne slaže sa čokoladom. Ok, idemo dalje. Joj, kakav slatki medvedić. Pitam se, kakvog je ukusa? Wow, koliko ima punjenja. Neverovatno. Dakle, sklonit ću sve suvišno. Aha. A sad ću razbiti medvedića. Eto. Sada mogu lijepo da jedem. To je pobjeda, čestitam. Jao, tako sam srećna, ja sam najbolja. Ok, a sad mi se jede pizza. Važi, sad ću napraviti. Pogledajte šta imam ovdje. A moje fenomenalno testo je već spremno. Evo ga. Treba ga malo umesiti. O, da, svaka mi čast. Pogledajte. A sada treba razvaljati testo. Uradit ću to uz pomoć oklagije. Sklanjam višak i zatvaram moj kalup. Odlično. O, ovaj sir će mi trebati. Daj mi to. Hvala ti, draga. Šta radite? Zahvalna sam ti. Kakav sjajan sir. Sipat ću ga na moje testo. Tako je. A sad mi treba još jedan sloj testa. I zatim ću premazati sve paradajz pastom. Tako je.
Dodat ću malo španača. I treba mi još nešto. Nemojte ni misliti. Izgleda da odlazi. Sada mogu kuvati na miru. Dakle, pokrivam testom svoj kalup. A sada pravim rupu u sredini. Da. Sada uzimam sirni sos i sipam ga u sredinu. Da, super. Zatim uzimam sir i sečem ga. Da, ja sam pravi majstor. Stavljam komadiće okolo, a zatim zatvaram kreve. Tako je. Ostalo je premazati sve paradajz pastom i dodati majonez. Evo ga. To će biti super kombinacija, verujte mi. To još nije sve. Dodat ću šunku, zatim papriku i masline. Da, svaka mi čast. Mogu staviti picurernu. Da, konačno. O, to je jako interesantno, ali moje jelo će biti još bolje. Prvo ću sipati čokoladu, a zatim razmazati sve. Eto! Ova čokolada je umjesto paradajz sosa. A zatim ću dodati još jedan sos. On je također mnogo ukusan. Umjesto šunke ću staviti oreo. U sredini će biti čokoladna jaja. A preko ću sipati najukusnije Skittles bombone. To je super, zar ne? Šta kažeš? Eto šta je super, pogledaj. O, devojke, vratila sam se. Gledajte, evo moje pice. Ona je nevjerovatna. A mi smo završili. Prijatno. Wow, kakva velika pizza, super. Ali probat ću prvo ovu. Ona je slatka, stvarno. Sad ću je probati. O, da, ja obožavam čokoladu i slatkiše. Sviđa mi se. Idemo dalje. Sad ću probati ovu picu. Izgleda zanimljivo. Umačem je u sos. I jedem. O, sviđa mi se ukus. Da. Idemo dalje. Ova pizza izgleda baš neobično. Pogledajte kako se sir razvlači. O, da. Baš mi se dopalo. Ovo je 100% pobednik. Čestitam. O, da. Ja sam pobedila, super. A sad mi se pije ukusan koktel. Važi. To nije teško za mene. Odmah ću početi. Dakle, prvo treba probati ovu bombonu. Baš ukusno. Prvo ću ukrasiti čašu. Aha, tako je. A zatim će mi trebati led. Super! Odlično! A zatim dodajem moju omiljenu plavu fantu. Aha, i preko sipam šlag. Ja obožavam šlag. Nadam se da i moje sestre isto. Preko stavljam bombonu i slamčicu. Gotovo! O, bravo, bravo, sada ja. O, kakav miris. Ove jagode su pravo sa moje bašte. Sipat ću ih u blender i dodati banane. To je divna kombinacija. Zatim sipam med. I dodajem mlijeko. Zatvaram i dobro mešam. Gotovo, mislim da je dovoljno. Ostalo je sipati koktel u čašu. O, kakva lepa boja je ispala, sviđa mi se. Ubacujem slamčicu i to je to. Baka je završila. Ma, nemate vi pojma. Sad ću vam pokazati kako se sprema najbolji koktel. Dakle, preko leda ću sipati sirup. Zatim dodajem spraj i još jedan slatki sirup. Da, boja je prelepa.
Ukrašavam sve voćem i moj koktel je također spreman. Prijatno. O, završili smo. Wow, koliko lepih koktela. Hoću da probam ovaj. Pa, u principu, nije loše. Osvežava. A kakav je ovaj koktel? Wow, to je mlečni koktel sa jagodama. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Ovaj koktel je najlepši. To su moje omiljene žele bombone. Sviđa mi se. A kakav je koktel? Wow, i on je predobar. Čestitam, to je pobjeda. Da, znala sam da sam najbolja. Prvi zadatak je da mi ispečete tortu. Ovakvu, jel može? A da, sve je jasno. A ja već počinjam. A prvo ću probati ovaj fil. Odličan je. Znači mogu početi da mažem kore. Super, zatim ću sve rasporediti lopaticom. I ponavljam isto sa svakim slojem. Odlično, a zatim ću premazati tortu sa strana i eto, savršeno ravna torta. A zatim sljedeći korak, treba preseći tortu na pola. Zatim ću okrenuti polovine ovako i dodati plavi fil. Kako slatko! Pogledajte, ispao je leptir. O, super! Da, znam. Gledajte, ovo je magija. Bravo. Sada treba sve lepo spakovati. U kutiju ću staviti ovakve leptire. To će biti kutija sa iznenađenjem. I zatvaram poklopcem. Ja sam završila. Sad ste vi na redu. Da, ja sam spreman. Imam cijelu činiju sa čokoladom. Da, pogledajte kako lepo curi. Preliću čokoladom svu tortu. Biće jako ukusna. Dodat ću malo zelene boje. I gledajte, jel vas to podsjeća na nešto? Da, to će biti pravi čokoladni vulkan. A dole ću napraviti jezero. Sada najzanimljivije. Moj vulkan će biti aktivan. Sad ću uzeti potrebne sastojke, pomešati ih i sipati unutra. Aha, dodat ću još ovo. Da. Izgleda da sam uspela. Pazite, nemojte to ponavljati kod kuće. O da, krenula je reakcija. Svaka mi čast. Bravo, unuče. Šta se dešava? Dok se vi tamo igrate, ja sam skoro završila svoje remek delo. Ostaje mi samo da ukrasim tortu. Da, to će biti velika livada sa jednorozima. Kako slatko. Dodat ću što više zelene boje. I spašće jako lepo. Da, ja sam zadovoljna, ali to još nije sve. Stavila sam providni kalup, a unutra ću sipati plavu glazuru, a zatim dodati malo žutih šljokica. Tako će biti još lepše. Prijatno. Jao, gde sve nastalo? Wow, sve je tako lijepo. Oho, kakva velika torta. Sad ću skinuti ovaj kalup. Oho, ovo liči na vodopad. Neverovatno. Jedva čekam da probam ovu tortu. To je divno. Torta se topi ustima. Super. Idemo dalje. Wow, kakva lepa kutija. Oho, ovo su pravi leptirići. A kakav je ukus? Sad ću da probam. Da, to je mnogo ukusno. Ne mogu da verujem. Aha, to je pravi aktivan vulkan. On još i eruptira. Moram ga odmah probati. Ukusno, ali je baš nezgodno jesti ovu tortu. Odlučila sam, ova torta je pobedila. Da, jer sam ja pravi majstor. Novi zadatak, želim ovakav burger, jel može? Nema problema. Sad ću vas naučiti da pravite burgere. To nije teško. Uzimam tiganj, stavljam ga na vatru. Da.
Zatim ubacujem pljeskavicu i pržim je sa obe strane. Dodajem sir, a zatim pržim slaninu. Odlično. Prelazim na lepinice. Treba iseći lepinju na pola i ispržiti je. Da. O, kako sve stižeš, ne razumem. Jer sam ja profi. Okej, vreme je da sastavim svoj burger. Poređat ću sve sastojke, tako je. Nedostaje samo sira. Uzet ću ovaj kaf, tečni sir, i sipat ću ga unutra. O, da. Pa dobro, a moj burger neće biti ništa loši. Uzet ću sirni sos i sipati ga u ovaj kalup. A preko stavljam pljeskavice, zatim ću dodati malo začina i odneti sve u rernu. Eto, a dok se sve peče, ja ću iseći kupus. U činiju stavljam majonez, kečap i sen, a zatim mešam sve. A zatim ću premazati veliki komad hleba, dodati kupus, pljeskavicu, sir, a preko staviti pečene lepinjice. Kako divno! Premazala sam sve uljem i dodala malo susama. Ostalo je sve to iseći. Da, divno. Ali to još nije sve. Uzet ću ovakvu veliku fontanu sa sirom i poređati svoje burgere okolo. Jesi vidjela? Moje jelo je bolje. Ne, moje je bolje. Nije. Stalno se svađaju. Dobro, sad ja. Hvala. Gledajte šta sam naručio. To je najbolji, najukusniji burger iz Meka. Odlično. Ja sam završio, sad mogu da se igram. Šta je to? To sam ja smislio, neobično serviranje za moje burgere. Gledajte. Prijatno. Wow, koliko neobičnih opcija. Probat ću prvo ovo jelo. Uzimam burger i umačem ga u sirnu fontanu. O, da, to je prelepo. A sviđa mi se. Idemo dalje. O, šta je ovdje? Neki špric. Sad ću ga pritisnuti. Odlično, mogu da probam. Izgleda moćno. I ukus je ekstra. Ja baš volim sir. Idemo dalje. A šta je ovdje? Oho, ovo je pravi voz. Sa burgerima. Neverovatno. Jedva čekam da probam. I ovo jelo je ukusno. Da, ali koga da izaberem? Rešeno. Ovo jelo je najbolje. Da, jeste čuli ko je ovdje najbolji? Baka. Pažnja, sad mi se jede sladoled. Važi, razumela sam. A ja već imam sladoled. Da, baka će napraviti najbolji sladoled. Imaću sladoled od banana. Prvo ću ubaciti banane u blender, zatim dodati malo pavlake i kikiriki puter. Da, jednu kašiku. Dovoljno. Sada zatvaram i mutim sve to. Odlično. Kako hladno. Dakle, ubacit ću svoj koktel u zamrzivač. Šta se ovdje dešava? Ovaj sladoled je prelep. Sve sam pojeo. Ustaj odmah. Eto, izvoli. Hajde, dođi sebi, moraš da spremaš. Velika kašika. Dobro je, ostalo je malo sladoleda. Sad ću napraviti nekoliko kuglica i ubaciti ih u ovakve čaše. Da. Šta se ovdje dešava? Ja sam istopila čokoladu. Da. Odlično. Šta se dešava? Jao, bezobrazluk. Dobro. Prosuću suvišnu čokoladu, a ostalo ću zalediti uz pomoć spreja za hlađenje. Tako je. Gledajte. Ispalo je prelepo.
Moje jelo je spremno. O, šta se to dešava? Sklonite ruke. To je iznenađenje. Tyler, a šta ti radiš? To je šlag, da. Hteo sam da ga sipam na sladoled. Tako je. Ukrasit ću svaku porciju i dodat ću malo slatkih konfeta. O, kakva lepota. Da, svaka čast, bravo dušo. Zanimljivo. Kako je sve lepo. Probat ću prvo ovo jelo. Da, to je ukusno. Sviđa mi se kombinacija sladoleda i šlaga. Probala sam svaki. Idemo dalje. Da, probat ću ovo jelo u sredini. Tečna čokolada, miriše super. Oho, kuglica se istopila i pojavio se sladoled. To je baš moćno. Sad ću da probam. Da, ekstra. Mnogo mi se sviđa. Čekajte, šta je ovde? Šta? Ništa. Kako to? Ne brini, draga. Gledaj ovamo. Ubacujem sladoled u ovaj uređaj, a zatim stiskam. Eto. Sad imaš špaget od sladoleda sa sirupom od jagoda. Da, to je prelepo. A veruj mi, bit ćeš oduševljena. Dodat ću još malo šlaga preko. Nekoliko ukrasa i eto, možeš probati. Wow, kako moćno! Bravo, bravo! To je najlepše serviranje. Jedva čekam da probam. Miris je super! Da, i ukus je dobar. Koga da izaberem? Ovo jelo je pobedilo. Da, znao sam. Ja sam najbolji.